zapravo povod za vaše večerašnje gostovanje jeste osnivanje tog sindikata koji je posledica brojnih problema, kako vi kažete, koji su se godinama nagomilavali. Kada su oni počeli da se nagomilavaju? Pa oni su se nagomilavali, kao se rekao, godinama. Pitam to zato što je kod nas negde sve krenulo neki sunovrat 90-ih. Pa je li ovo bilo od 90-ih ili je to bilo negde i ranije? Ne može to da se kaže tačno tog i tog datuma, te i te godine ili tako dalje. Znate, to je ono što kažu, to je bilo kap po kap. Međutim, ta kap po kap je došlo i napunilo čašu. Deo problema je u neisplaćenih honorarima koji datiraju 2010. 2011. 2012. A ko nije isplatio honorare? Po jednoj verziji honorare nije isplatilo Ministarstvo pravde, a po drugoj verziji sudovi. Ja verujem da je ova druga verzija tačnija. Sudovi? Da. Da sudovi ne isplaćuju te honorare, a sada da li je to neki dogovor ili već šta je to, stvarno ne znam. U svakom slučaju, ko je tu kriv, tu nije mnogo bitno. Bitno je to da se veštacima duguje više desetina miliona evra, a međutim, veštaci su osobe koje su, kako da kažem, privržene državi, bez obzira koja je politička partija na vlasti, ovi su privrženi, znači, državi, oni ne žele da se tuže sa državom i oni misle da će početi ta isplata, da će to nekako biti u ratama, da će to nekako da se dogovorimo. I sindikat, i zadatak sindikata je baš taj, da proba da sa ministarstvom napravi neki dogovor da se recimo ti honorari isplaćuju u nekim ratama. A da li ste možda već probali? Prosto ste ljudi u ministarstvu znaju da oni to duguju. Pa nismo probali zato što hoćemo da izađemo s jednim planom i programom. Mi nismo sindikat koji svoj socijalni dijalog vodi tako što, eto, sad ćemo da izađemo na ulici i da štrajkujemo. Ne, nikako. Razmišljanja smo da za svaki problem damo neko konstruktivno rešenje kako on može i da se reši. Hvala Bogu, u okviru sindikata imamo dovoljan broj pametnih i učenih ljudi koji takva rešenja mogu i da nađu.